Nastavljamo da otkrivamo, da saznajemo šta se dešava iza najave bojkota, a uporedo na prijave za izlazak na izbore. Ko je najavio bojkot, ta će učestvovati na izborima. Šta je taktika pojedinih članova Saveza za Srbiju, bojkotuju izbore, a spremaju se za trku na lokalu? Danima govorimo o tome, pokušavamo da otkrijemo šta zapravo i ko stoji iza svega ovoga. Aleksandar Marković je poslanik SNS-a ovoga jutra sa nama. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i bolje osnašao. Jel razumeš ti neku logiku u tome? Oni koji su počeli demonstracije, koji vode pobunu u Srbiji još od Ne davimo Beograd do danas, upravo te snage sad najavljuju da će iz protesta učestvovati na izborima i da će u parlamentu bojkotovati ne znamo šta. Da bi vratili bojkot u parlament. Da vrate bojkot u parlament. E sad, kakva je tu logika, ja ne znam. Ti si u parlamentu, valjda zašto. Hajde nam pojasnite. Moram da priznam da nema tu mnogo ni zdravog razuma, nema tu ni mnogo logike, ali očigledno da ta Đilasova omladina koja sebe naziva 1 od 5 miliona ili kako već, koja je sada u žiži interesovanja javnog mnjenja zbog te njihove odluke. I odmah da vam kažem, nemam ništa protiv. Ti si mlađi, Katarina. Vi se niste bili ni rodili. Ovde je bilo, kad se pojavio pokret Dveri, to su zvali Đilasova omladina, Đilasovi Srbi, Đilasovi nacionalisti kao kontra DSS-u. Tako je. To se tako pojavio. Pa posle to prodato američkoj ambasadi, prodavano kome stigne i Rusima. To je bilo ono renta Srbi. Taj kopernikanski obrt Boška Obradovića i ne čudi ako znamo njegove korene i njegov početak. Dakle, ne čudi zašto je on danas glavni gost, da kažem, američke ambasade i još nekih ambasada i ne čudi da je on danas glavni... Nije loše, on je i ruske i američke, nije on uopšte za... Ja mislim da se on samo deklarativno predstavlja kao ta neka ruska opcija, dakle, ali znamo da je, da ne izlazi iz američke ambasade, zato je dobio nadimak Boško Jenki. Ne znam da znate taj njegov nadimak. Jenki da se zovu. A ranije su ga zvali sibirski vuk, noćni vuk. Kako potrebi. Kako treba se. Da se vratimo ipak na ovu Đilasovu omladinu i tu njihovu odluku da... Zašto kažete Đilasova omladina? Vi stojite iza toga, pošto imaju razne nagađanje. Između ostalog, jedni tvrde da pokret 1,5 miliona i studenti koji su sada najavili izlazak na izbore, da zapravo na taj način Đilas pokušava da uđe u parlament. Da preko njih, da su oni zapravo njegovi zastupnici. A da će ove druge sve gurnuti u bojkot, a on će preko njih da uđe. To je teorija koja je, da kažemo, ovako prisutna u javnosti, dakle i vrlo logična jedna teorija, ali ako i znamo da je Đilas i proglasio taj bojkot iz osnovnog razloga da bi na neki način u drugi plan istisnuo sve ostale opozicione stranke i da se on na taj način nametne kao gazda, kao lider te, da kažemo, opozicije, što on de facto... Da budu samo neki klinci, drekavci i on kao gazda iza sve. I on kao gazda koji to sve kontroliše, koji to sve u krajnjem slučaju i finansira, koji to sve pokreće, dakle, i to je njegov plan. Dobro, on ima pravo se ponaša, svaki privatni vlasnik, on se ponaša kao da ima preduzeće. Kao da je to njegovo privatno preduzeće. I on tu zapošljava čas zaposle Vuka Jeremića, čas Boška Obradovića, onda mu tutne ovom vešala, ovom testeru, ovom zastavu. I svi igraju kako on kaže. Čekaj, evo ti si poslanik. Je ti ulaziš sa zastavom ili sa... Na karticu. Na karticu. Ne, ulazim na ulaz, zvaničan glavni ulaz Narodne skupštine, je li tako? Pokažeš, ima i on. A ima i on poslanik. Ima i on, ali postavlja se pitanje motiva zašto je odabrao da u neko gluvo doba noći ulazi sa... Čekaj, poslanic ima pravo da uđe u 24 sata? Ima. Čekaj, bilo kad vi imate pravo da uđete? Ima pravo. Da spavate ako hoćete na onom kanabeu. Ima pravo. Ne sme niko da vas buje. Ima i kancelariju, ima i saradnike koliko znam. Dakle, ima pravo. Sad postavlja se pitanje motiva zašto je odabrao zastavu i onu dršku i ne znam, da udara i da pokuša da razbije prozor. Kad je odlazio s tom zastavom, ovi su skandirali zapalimo skupštinu. Jesu. Čekaj, zašto se zapali skupštinu? Pa očigledno je da je to politika za koju se zalaže i Boško Obradović, ali nije ovdje bitan Boško Obradović, on je najmanje bitan. Dakle, ovdje je pitanje Dragan Đilas koji je gazda i lider celog tog, da kažem, kako se to oni nazivaju, Savez za Srbiju. Savez za Srbiju. On je rekao Boško Obradoviću, idi uradi to. A čekaj, on je kao muva bez glave, ovaj mu kaže... Udri glavom tamo u zid, ovaj udri. Malo pre sam pokušao da kažem, dakle, postoje ljudi u tom Savezu za Srbiju koji su više revnosti, a koji su manje revnosti. Dakle, Boško je od onih najrevnostnijih. Ima neki klinu glavom, a neki udaraju stvarno glavom u zid. Tako je. A ima i oni koji to rade kao muva bez glave.
Da, neki kako su sad upleteni studenti? Pa ovi studenti su bili kao mule bez glava. Ali evo, nije nam to jasno. Evo, neki su... Evo, onaj što je preskakao ograde, što je ne znam šta radio, ceo dan se demonstrirao, on je protiv. Da li je to zloupotreba mladih? Srđan Marković, ja mislim. Da, počne da je on sad izbačen. Ne, on je jedini bio protiv. Ne, on je izašao zato što je rekao da se on nije za to zalagao. Da, on je bio u manjini. Sad smo razjasnili. Te nesporazume Đilasovoj omladini. Ali moram da kažem jednu stvar. Ovo je uvreda studenta. Evo, uz veliko poštovanje Vesa Simonović, komentar, kaže teleća glava. Pa čekaj, nisu studenti teleće glave, bez obzira kakvi su. Pa ne, uvreda. Kome je to rekao? Pitati Vesu Simonovića. A ne može. Naslov je teleća glava. Pa čekaj. Pa aj čitaj. Moram da pogledam šta je. A vi pričajte, ja ću pravati. Mislim da je mnogo važnije reći građanima, u stvari, postavlja se pitanje koga od građana i zanima da li će jedan od 5 miliona izaći na izbore ili neće izaći na izbore? Da li će Savez za Srbiju bojkotovati nešto ili ne? Radi se o simbolicu, jer to je upravo grupacija koja je počela antirežimske demonstracije u Srbiji koja vodi. Sve ovo drugo, čast učestvuju, časte učestvuju, svađaju se međusobno. Jasno vam je da je Đilas i tada stajao iza tih demonstracija, iza tih protesta. Siguran sam da ne mislite da su to sami studenti organizovali. Ko je dao logistiku? Karanović ugledna gumica da govorim i kažu ne može. Duje Vujošević. A bilo je slobodno, sako kažeš, da mislite. Jer kao bilo je slobodno da se govori. Potpuno se slažem, ali postavlja se pitanje logistike. Ko je dao logistiku, ko je dao novac, ko je finansirao te proteste? Ne mislite valjda da su studenti sad sami se nešto organizovali, sami pozvali narod na ulice itd. Iako to nikada nije bio naročito masovan skup. Jasno je da je od prvog dana Đilas stoji iza svega toga. Međutim, njemu je bilo iz nekih njegovih razloga zgodnije da se ne zove tako, nego da se to... Vidi, okupira zgradu Predsjedništva, ne damo mu da izađe, prete predsjedniku, kaže izaći nećeš, onda neki prete, ko zna šta, on kaže idemo na ručak, a vi demonstrirajte. A vi demonstrirajte i vi se zalečite i vi se tamo tucite sa policijom i vi... Šta su već radili svih tih meseci na protestima? Bilo je nekoliko vidova, odnosno pokušaja nasilja. Uglavnom bi tu odmah stvari predvodio Boško Obradović, koji je poznat po tome. Pa videli ste samo šta je pokušao da uradi krajem decembra u Narodnoj skupštini. Čekaj, on bojkotuje rad Narodne skupštine osim foajera gde drži konferencije za štampu. I plata. Ali čekaj, on je ušao na plenarnu sednicu u direktan prenos i neki transparent izazvao tuču. Pokušao je da izazove incident. Ja bih to tako rekao. Čekaj, šta se desio? On je optužio da su u dijelu Milo Đukanović i predsjednik Aleksandar Vučić. On je taj dan držao neke konferencije za štampu na različitim mestima u gradu. U jednom trenutku je ušao za vreme održavanja sednice u Narodnu skupštinu. Dok je trajao direktan prenos. Dok je trajao direktan prenos. Prekršio je svoj bojkot, ili tako, i pojavio se sa još jednim poslanikom sa nekim transparentima. Čekaj, nije se javio za reč? Ne, samo je ušao i podigao te neke transparente i šetao se po sali. I to je trajalo minutima. Ne znam da ste gledali ceo snimak. To je minutima trajalo. Međutim, u jednom trenutku je izvadio transparent na kome je pisalo Milo i Vučić, braća blizanci. I iskreno da vam budem, to je za mene jedna zaista velika uvreda da neko predsjednika Srbije uporedi sa Milom Đukanovićem. Dakle, ogromna je uvreda u pitanju. Dakle, mi smo kao poslanička grupa reagovali na način da... Šta ste vi radi? Evo. Pokušali da ukažemo da to ne sme da drži u Narodnoj skupštini, da se skloni taj transparent i apelovali smo na... To je bila prva rasprava. Kako je došlo do tuče? Tako što je pokušao da napadne Aleksandra Martinovića, našeg šefa poslaničke grupe. Čekaj, on se ustremio na njega, onda su pali obojice. Ne, on je odgurnuo Aleksandra Martinovića. Mislim da se Martinović tu i sapleo. U tom delu skupštine su i neke stepenice. Mislim da se sapleo. Onda smo mi ostali prišli da pokušamo da intervenišemo. U krajnjem slučaju sve se to završilo na jedan dobar način. Dakle, nisu uspeli da isprovociraju teži incident. A njihova namera je bila da izazovu teži incident. A znate zašto? Zato što je tog dana bio incident u Skupštini Republike Srpske. Već pre toga je bio incident u parlamentu Crne Gore. Znači da je koordinirano da u parlamentima i u Banja Luci, i u Podgorici, i u Srbiji budu tuče. Tako je. Jer nekom je to odgovaralo da stigne vest gdje su Srbi, tu su tuče, to je nestabilno. Tu je problem, tu je nestabilnost, upravo tako. To je bio osnovni cilj. Na sreću nije im uspeo
Dakle, njihov pokušaj da zazovu neki teži incident je, da kažem, propao. Dakle, naša reakcija je bila krajnje primerena. Želim na neki način da čestitam šefu poslaničke grupe naše stranke, Aleksandru Martinoviću, na smirenosti i na pribranosti da ne izazove neki teži, odnosno da ne uradi ništa čime bi doprineo stvaranju još veće tenzije. Tako da je taj pokušaj propao, ali od Boška Obradovića nas, opet kažem, ništa ne čudi, on je čovjek zadatka. I to na dnevnom nivou. Kako mu Đilas da zadatak, tako on to realizuje. Mi to sad možemo da razumemo da neko, da ljudi koji nisu za trenutno vladajuću, da kažemo, političku stranku i koaliciju, da nisu za njih i sad oni ljudi hoće nešto drugo. I oni hoće nešto drugo, ali nemaju zašta, zato što kažu pravit ćemo bojkot u parlamentu. Dakle, uništit će se sve ono što su neki glasali, neki rekli, svi vi radite za građane. Dakle, vi ste u tom slučaju dakle, u službi toga da se nešto radi za dobrobit građana Dobro, Srbije. Neko zastupa seljake, neko naravno, radnike, neko opeduzimače, neko tajkune. Šta hoće ovi? Mislim, kad kažem ovi deo opozicije, a mislimo na Đilasa, na 1 od 5 miliona, na njih, ako ne žele na izbore, ako ne znamo koji broj ljudi stoji iza njih, šta žele? Najvažnije je da ne učestvuju na izborima, da se sazna broj. Raspoloženje javnosti. Upravo tako. I to postoje dve stvari. Dve stvari jako važne. Ti imaš političku snagu, koliko imaš podršku građana. Ovo što ti pričaš... Tu postoje dve stvari. Dakle, prvo, oni moraju da objasne svojim biračima koji su ih birali na prošlim izborima, da ih zastupaju u parlamentu. Rade svoj posao, zašto su ih građani birali. Oni treba da objasne svojim biračima zašto punih godinu dana ne dolaze na posao za koji uredno primaju platu. Dakle, ja sam u nekim svojim obraćanjima, dok se nije navršilo tih punih godinu dana, brojao njihove dane i prilikom svakog svog obraćanja, ja bih rekao pre prelaska na dnevni red, rekao bih danas je 300, ne znam i koji dan, kako deo opozicije ne dolazi na svoj posao za koji uredno prima platu. Dakle, oni moraju da objasne svoj... Ko ne dođe 5 dana na posao, pa da, ali on to je dobije otkaz. Dobro, problem, poslovnika i tako dalje. Ali oni treba da objasne svojim biračima zašto ne obavljaju svoj posao, a primaju platu. Poslanici imaju imunitet. Oni ne mora ni da dolaze, ne mora da vode računa o tome šta govore. Oni su izuzeti. Mogu da se biju u parlamentu, dozvoljeno je. Da, dobro, mogu mi smo imali u prošlosti razne stvari. Čekaj, imate vi imunitet i da se tučete. Imate pravo. Ja se nadam da takvih mjera neće biti. Kad je Miša gađao od kompjutera na sednici administrativnog odbora, da. I tu je pokušao da izazove veliki incident. Martinovića, je on odgovarao za to? Nije. Čekaj, on ima pravo da ga gađa čime hoće? Ako mene pitate, nema pravo da ga... Dobro, da li su govarili da napali Maju Gojković u kancelariji? Napali su Maju Gojković, napali su novinarke. Ja bih podsjetio i javnost da su napali svoje vremeno novinarke, dakle i Gordonu, sve jedne druge televizije, sa televizije Pink, Gordonu Uzelac, Maju Dragović. Ne, ovo govorimo šta se dešava u zgradi skupštine. A u parlamentu su napali predsjednicu Maju Gojković. Maja je pokazivala modrice. Ona je došla u emisiju i pokazivala modrice. Oni kažu nije to istina. I ona je morala da skine saku i da pokaže modrice. To je pokazala i u parlamentu i javnosti preko, da kažu, sestava javnog informisanja. Ali ostavam dužan odgovor na drugo pitanje kada reč o bojkotu. Dakle, mada je gospodin Marić malo prije rekao, iza bojkota se krije alibi, unapred pripremljen alibi za izborni debakl koji ih očekuje. Ako bojkotuš izbore, nikad ne možeš da izgubiš. Đilas ima istraživanja javnog mnjenja i ta istraživanja javnog mnjenja pokazuju koliki je njihov rejting. I strah od izbornog neuspeha, strah od izbornog debakla je upravo to, upravo ključni razlog zašto su proglasili bojkot. Ali ja mislim da je građanima najvažnije. Dakle, nije građanima toliko važno da li će ta Đilasova omladina izaći na izbore ili neće, ili ko će tu bojkotovati i ko neće. I odmah tu moram da kažem jednu stvar. Manji deo opozicije se odlučio na bojkot. Ko danas priča o bojkotu? Priča Đilas, priča Boško Obradović. A mi pričamo samo o njima. Zašto? A mi pričamo samo njima zato što su pokušali preko svojih medija da nametnu temu. Jer oni kažu sve ovo drugo lažna opozicija. Pa oni mogu da tvrde šta god žele, dakle, ali oni su preko svojih medija, a Đilas ima veliki uticaj na veliki broj medija. Dobra, oni su čak i neke međunarodne posrednike, Tanju Fajon i ostale, ubedili da su samo oni opozicija i na neke sastanke zovu samo njih, nikog više iz opozicije. To je istina što ste rekli. Dakle, kada kažete da su neke međunarodne predstavnike, ja moram da kažem, imam sticanje konosti kod sebe. Ovo je slika iz Brisela, dakle najaktualnija slika. Evo, pokaži. Ne znam da li kamera ovo može. Sad će kamera da zoomira. Evo ga Đilas, evo ga onaj Zelenović
gradonačelnik, aktuelni gradonačelnik Šapca. Dakle, treba čovjek da ga pita zašto nije na svom poslu u radno vreme. Dakle, zašto? Šta on radi? Ne, to je posto na Evropskom parlamentu i oni kažu oni su jedina opozicija. I ko je platio put Zelenoviću i Đilasu? Dakle, za Đilasa mi je lako, on ima para. Dakle, šta je njemu jedna karta? Dakle, međutim, ko je platio put Zelenoviću? Da li su građani Šapca platili kartu i boravak Zelenovića u Briselu? On je išao da se bori za interese Šapca u Briselu, jel? Da, pa on je poslovno išao, nije išao privatno. Dobro, da. Eto, imaš neku drugu fotografiju? Da. Imaš još neku fotografiju? Pa imam još nešto što predstavlja tu najbolji primjer. Ali ja se izvinjam, kad smo već kod tog Brisela, premijerka Ana Brnabić kaže, pozicija iznela niz neistina u Briselu. Dragan Đilas, Nebojša Zelenović i predstavnik PSG Natan Al-Bahar. Juče su potpredsjednici, njega sam rekla, Evropskog parlamenta rekli da vlast Beograda obmanula partnere u Briselu jer nije ispunila ono što je dogovoreno i što je obećalo međupartijskom dijalogu o izbornim uslovima. Kažu da je to još jedan pokušaj da se uspore evropske integracije Srbije zarad sitnih političkih interesa same te stranke. To je ključni deo rečenice. Zarad sitnih, sobstvenih, dakle, političkih, partikularnih interesa Dragana Đilasa. Dakle, ne opozicije, nego Dragana Đilasa. Savez za Srbiju, da. Savez za Srbiju, to je Dragan Đilas. Dakle, šta hoću da kažem? To je ta ekipa, to je ta tužna ekipa. Da, to je to što je sada u Briselu. I ovo je ključna razlika između njih i nas. Kada kažem nas, mislim na Srpsku naprednu stranku na čelu sa Aleksandrom Vučićem. Dok su oni u Briselu, dok opanjkavaju svoj narod, svoju zemlju, dok drvlje i kamenje bacaju na svoju državu tamo, a znamo šta govore i sa tom Tanjom Fajon i sa ostalima, gdje je Aleksandar Vučić? Aleksandar Vučić je u Drvaru, u poseti jednoj od tih, da kažem, zapadnokrajiških opština. Umao na izgibu smo u helikopteru. Koje posle Dejtonskog sporazuma nisu ušle u sastav Republike Srpske, a koje su naseljene srpskim narodom. Dakle, Vučić u Drvaru. I koje su na izborima dobili vlast u Drvaru, a izgubili smo ih u ratu. Slažem se. I Vučić je juče u Drvaru i u poseti Mrkonjić gradu. Tamo su otvorili pogon fabrike. Tamo su otvorili ekspozituru komercijalne banke. Imamo snimke i od 9 ide priča o poseti predsjednika Vučića i delovima Bosne i Hercegovine i Republike Srpske. Aleksandre, hvala najlepše. Evo, pratimo situaciju. Svaki put nešto saznajemo novo. Vidjet ćemo šta ćemo saznati. Da li je 3% smanjenje cenzusa šansa za vlast ili za opoziciju? Govori se da je vlast svesno se odrekla mandata koje bi u ukupnom zbiranju pripala je Srpska napredna stranka. To je istina. Dakle, i sasvim je jasno svima koji iole prate politiku da po važećem zakonu, dakle, o izboru narodnih poslanika, i ako uzmemo u obzir taj Dontov količnik, odnosno Dontovu formulu, jedini oštećeni zbog smanjenja cenzusa na 3% je zapravo vladajuća stranka, odnosno Srpska napredna stranka. Dakle, mi smo ti koji ćemo imati realnu političku štetu zbog donošenja toga. Dobro, oni su u Evropskom parlamentu rekli da je to usmano protiv opozicije. Pa šta da god se otežavaju. Ali pazite, šta god Vučić najavi, šta god Srpska napredna stranka uradi, oni će reći da su protiv. Dakle, i to je njihova politika. Odnosno, to je nedostatak njihove politike, njihovog političkog programa i njihove političke ideje. Hvala najlepše. Hvala vam.